Zdravo ljudi, ja sam Astromamut i ako pratite ovaj vlog od početka, verovatno ste primetili da sam ja jako duhovit. Već ste upoznali Dušku i strašnog zelenog duha, ali oni nisu jedini duhovi koje ja poznajem. Ovo je istinita priča. Nekada davno, jednog snežnog dana dok sam još bio živ, šetao sam sa drugom po Kalemegdanu. On je primetio jednog čoveka kako stoji na terasi na jednom zidu, pa mi je rekao: E, brate, vidi kako čovjek stoji na terasi na nekom zidu. Ja sam se okrenuo ka zidu i video sam čovjeka kako stoji na terasi na nekom zidu. I onda sam rekao: Pa to je samo čovjek koji stoji na terasi na nekom zidu. To mi uopšte nije bilo čudno. Međutim, posle par minuta sam se setio da na tom zidu ima dve terase. Jedna na koju može da se uđe i druga na koju ne može. Čovjek je stajao na pogrešnoj. Vratili smo se nazad, ali čoveka više nije bilo. Primetili smo da ima prolaz u zidu kroz koji je čovjek možda prošao, ali sam znao da na drugoj strani zida nije bilo izlaza. Pretpostavio sam da prolaz vodi u neki tunel koji ide kroz zid i da je izlaz kriven negde na Kalemegdanu i želeo sam da saznam gde je. Obišli smo zid i došli na drugu stranu. Popeli smo se gore na zid, pa smo hteli sa vrha zida da siđemo na terasu, ali je sve bilo puno snega i klizavo i opasno, pa smo odustali. Nije bilo tragova u snegu, tako da smo bili sigurni da čovjek nije sišao tuda, već je na terasu došao kroz prolaz u zidu koji ko zna gde vodi. Zanimalo me da saznam gde je izlaz, ali sam morao da čekam da se istopi sneg i da prođu kiše da bi mogao da siđem tu i da ga nađem. Umeđu vremenu sam skroz zaboravio na taj događaj i tek na leto sam se vratio na Kalemegdan da istražim taj tunel. Opet sam se popeo na vrh zida i odatle sam sišao na terasu. Sada je bilo suvo, tako da nije bilo toliko opasno. Konačno sam ušao u taj tunel i krenuo sam da ga istražujem, međutim ništa nisam našao. Posle nekog vremena sam naišao na ćorsokak, tunel nije nigde vodio, tako da je sve ovo bilo uzalud. Jako sam se razočarao jer sam očekivao da ću svašta naći, da će tunel biti jako duži, da ću na kraju izaći negde na Kalemegdanu, ali ništa toga. Vratio sam se nazad i to je bio kraj te moje istrage. Zapitao sam se, ako onaj čovjek nije mogao da siđe na terasu tamo gde sam ja sišao, zato što nije bilo tragova u snegu, a nije ni prošao kroz tunel zato što tunel ne vodi nikuda, kako je onda došao na onu terasu? Prvo što mi je palo na pamet je da to uopšte nije bio čovjek, već da sam video duha. Ali ja nisam verovao u duhove tada i bio sam siguran da postoji neko racionalnije objašnjenje. Druga stvar koja mi je pala na pamet je da je taj tunel nekada bio otvoren i da je moglo da se prolazi kroz njega i da je taj čovjek normalno prošao tuda, međutim umeđu vremenu se tunel urušio i ja sada nisam mogao da prođem. To mi je tada zvučalo skroz logično, ali sada kada razmišljam o tome uopšte mi ne zvuči verovatno. Treća i konačna pretpostavka je da posle 8 godina više nije ni bitno. Možda sam video nešto nadprirodno, možda i nisam, možda se svega pogrešno sećam i imam neku iskrivljenu sliku u celom tom događaju. Ali opet, na kraju krajeva, zar je toliko teško poverovati da sam zapravo video duha?